Uskoro će se potpuno promeniti sistem obuke u autoškolama. Na snagu stupa novi pravilnik koji povećava fond časova, uvodi obaveznu teorijsku obuku i praktično udvostručuje cenu obuke. Znači, tim donošenjem tog pravilnika ti imaju četiri osnovna uslova koje moraju autoškole da ispune. Znači, prvi uslov je učionice, to je prostorije gde će se vršiti ta ispit iz teoretskog dela, to je i obuka teoretskog dela za polaganje vozačkog ispita. Sva vozila moraju biti u vlasništvu pravnog lica i također šta je novina, a to je da komande i to je ta pomoćna sredstva za naše instruktore moraju biti urađena tako da postoje zvučna i svetlosna signalizacija. Imamo tu neku četvrtu ovu tačku koja je propisano je tim novim zakonom, a to je da kadrovi u autoškolama moraju biti posebno obučeni, to jest moraju imati određene licence kako instruktori. Tako, šta je novo, znači sada u autoškolama, autoškola, to jest to pravno lice, mora imati minimum tri instruktora za jednu kategoriju. Nove su cene. Da, govori se o nekih 800 evra, 600, mi trenutno ne znamo, jel te cene će propisati Ministarstvo za financije. Kako je trenutno u autoškoli, da ste imali kandidata, da li je ovih dana veći pritisak na autoškole? Kod nas u autoškolama već je počeo, da kažem, neki blagi porast interesovanja tih kandidata. Znači, učenici, to jest roditelji, trude se da ovo po starom još uhvate to polaganje, da bude po starom i to stare cene. Dajemo povoljnosti u više rata, 3-4 rate, to još uvek ostaje na snazi.